Sigurno ste se u dosadašnjem životu susretali sa nekim nepremostivim preprekama, sa izazovima koji su vam delovali nepremostivi, sa kratkim rokovima, sa velikim zadacima, ali sam siguran da ste i hiljadu puta videli kako neke naizgled nepremostive prepreke i barijere na fizičkom ili psihičkom planu mogu da se prevaziđu u različitim situacijama. Ono što želim da podelim sa vama je pravilo plus jedan ili pravilo deljenja. Naravno, to postoje i drugi nazivi, ali najlakše mi je da ga zovem plus jedan i objasnit ću ga kroz primere zašto je to tako. To pravilo može da se primeni prilikom svake barijere ili zadatka koji vam se čini nerešiv. Bilo da je u pitanju fizički ili neki mentalno zahtevan zadatak. U principu ja sam se sa ovim susreo intuitivno, tako što sam dugo godina trenirao američki fudbal i mi smo često na treninzima radili neke teške vežbe i onda kada vam trener radi kada vam trener kaže da se urade recimo 50 klekova, vi se onako prilično zabrinete da li ja to mogu. Šta se dešava? Mozak procesuira tu informaciju. Kaže, 50 klekova je mnogo. To je težak zadatak na osnovu neke vaše psihofizičke spreme i onoga što je vaše telo izdržalo do tad, on vam šalje signal da to ne možete da uradite. Međutim, ukoliko krenete da radite sklekove i ukoliko ne razmišljate o 50 komada ili broju kojim je ostao, već stalno sebi ponavljate još jedan, još jedan, još jedan, vi ćete uraditi te sklekove. E sad, zašto je to tako? To je zbog ovog deljenja ili segmentiranja procesa. Vi vašem mozgu signalizirate da mu je preostalo da uradi jedan mali zadatak. Dakle, to sad više nije veliki zadatak, težak, naporan koji vam predstavlja izazov. To je samo jedan sklek. Mozak procesuje tu informaciju i kaže, ok, nije problem da se uradi još jedan sklek, vi uradite, pa još jedan, on opet to procesuje, nije problem, i tako sve do kraja. I verujte mi, to izuzetno daje rezultate. Druga situacija sa kojom sam se susreo je tokom fakulteta. Naprimjer, imate ispit za nedelju dana, imate 5 dana za učenje, knjiga od 250 strana koju treba pročitati i naučite. I vi sad ako ustanete u ponedeljak ujutru i kažete recimo imam 3-4 sata za učenje svaki dan, a treba da naučim knjigu od 250 strana, vama to deluje kao nemoguća misija. Međutim, ako podelite to na 5 dana po 50 strana i kažete sebi, ok, mene ne interesuje knjiga od 250 strana i učenje. Mene interesuje samo 50 strana koje ću da pročitam i naučim danas. Imam 4 sata za to, krenete da radite i vi ćete verovatno tih 50 strana naučite za manje od 4 sata. E, tu je caka. Ne treba da se radujete niti da slavite taj moment, već treba da dodate plus jedan efekt. Ok, hajde da pročitam još 10 stranica, pa još 10, pa još 5, pa još 1, sve dok ne dođete do tog nekog vremenskog okvira koji ste sebi postavili. Vi ćete uvek postići bolje rezultate nego što ste dnevno sebi postavili. Sutradan, opet ne razmišljate da vam je preostalo recimo 150 stranica, nego razmišljate samo tih 50. Prođete tih 50 i onda idemo još 10, još 10, još 5, još 5, još 1, i doćete do broja koji je mnogo veći od planiranog. I prosto tako se postižu vrhunski rezultati. Sve ovo može da se primeni na posao, apsolutno. Kao što smo rekli, znači ako imate na primjer neki izveštaj da napišete, imate 20 stranica, na primjer imate sat vremena dnevno da tome se posvetite, jer vi imate i druge obaveze za posao koji ne smije da trpe. Vi dođete u ponedeljak ujutru i kažete, ok, ja imam sat vremena za pisanje izveštaja. Izveštaj je obiman, težak, zahtevan, podrazumeva analizu rezultata i tako dalje, ali vi ne razmišljate o njemu kao celini, podelite ga na segmente. Sad, da li će dobiti, na primjer, svaki dan po 4 strane ili svaki dan po jedna celina tog izveštaja, možda jedan dan analitika, drugi dan tumačenje i tako dalje. To u suštini nije bitno, to zavisi od zadatka koji je pred vama, međutim segmentirate, podelite ga. I onda, na primjer, vi u prvih tih sat vremena, u ponedeljak, imate zadatak, recimo, da ispišete 4 stranice. I vi ćete sigurno ispisati te 4 stranice. I onda razmišljate, ok, ne slavim još uvek,
nisam dobio ovo vreme da bi ga trošio na neke druge stvari. Ne, ja imam sat vremena za to. Hajde još jednu stranicu. Hajde još jednu. Hajde još jednu. Znači, uopšte ne razmišljate o krupnim brojevima i o celom projektu, već ga delite. Sutradan ponavljate istu tu tehniku. Da bi ova tehnika upalila u potpunosti, sugerišem vam da imate još jedan dodatak, a to je da nagradite vaš mozak. Tako što ćete reći, ok, danas sam recimo 3 sata na nekom projektu i 3 sata radim taj projekat, maksimalno sam fokusiran, skoncentrisan na njega i tako dalje. I ako uspešno završim, ispunim taj dnevni zadatak, ja ću sebe da nagradim. Kako? Pa recimo 10-minutnom šetnjom ili kafom ili da pojedem nešto, popijem, šta god. Znači, i na kraju kada ispunite taj zadatak, vi treba za sebe nagradite, odnosno vaš mozak što je ispunio taj zadatak. Suština je prosta, ponovit ću još jednom. Ako imate težak zadatak pred vama, i kratak vremenski rok i čini vam se neispunjivo, podelite na manje segmente i stalno dodajte koliko možete, znači plus 1, plus 1, plus 1, plus 1, sve dok ne ispunite zadatak. Ovo možete primijeniti na poslu, u edukaciji, kada učite nešto, položite ispit, a možete i fizičke vežbe i, na primjer, ko trči, verovatno mu je poznat taj fenomen. Jer ako razmišljate, na primjer, trčite maraton 42 km, razmišljate, ja sad treba da istrčim na 40, vaš mozak će vam odmah poslati negativne signale i vaše telo će odbiti poslušnost. Međutim, ako kažete, treba da istrčim još 1 km, pa još jedan, pa još jedan, vi ćete na kraju tu trku završiti. Hvala vam na pažnji, nadam se da je bilo korisno i čujemo se nekom drugom prilikom.